Dobrodošli moj novi video. Danas ću snimati šta razmijer za moje mačke, kako je tučan, kako je ljubovorna, sve što je ljubovorna. Što imam ona u razgovoru u bolnici nama probega za školu. Nema ništa, ima, ima za mačku. Mačka mi ima 80 godina, ima 9 godina. Ima 9 godina. Da, stoji mislim da nema ni godinu. Ima. Ljubite vi mačke, da vidite sve što ja radim za moji mačke. Jako je volim, jako je ljubim. Inače ja jako često uzem na noću. Ona neće. A ljudi kako spavam? Znate kako spavam? Sad ću vam pokazati. Gledajte. Gledajte, ljubav, mama, bebe. I to ću snimat u drugom videu kad će biti nastala ona velika. Opa, znači vidite kako ljatka. Kako te volim, buba moja. Pic. Evo. Čekaj. Jako volim ja mačići. Imam i pas veliki. Moj tata je zaključao. Evo samo bježi. Nemoj bježati. Kako je se smiješno? Ne, okrenula sam sa njom. Ljutite nešto za njom? Ne. Moj me šta radi za noge? Gledaj kako me ljube. Gledaj ljudi u kameru. Viće, zato se prosto. Da, nemoguće ljudi. Šta radi? Sada spava, ljubav moja. Ajde, sad ću je da spava. Okreću. Ovako će raditi. Znači, ovako, ljudi. Da možete vidjeti kako ona spava i hrče. Ona sa mene hrče. Ona ljudi sa mene hrče. Ona sa mene hrče. Gledajte kako svinja spava, ljube moje. Sedi. Sad ćemo spava.